Prvo pripremamo deo kore koji ćemo staviti u frižider na hlađenje. U posudu stavljamo 180 g margarina ili maslaca i dodajemo 100 g šećera u prahu i sad sve to mutimo zajedno. Dodajemo zatim 4 žumanca i 180 g kisele pavlake i mutimo sve zajedno. Posebno mešamo 400 g mekog brašna, 10 g praška za pecivo i 40 g tamnog gorkog kakaa. Ukoliko je kakao nešto slabiji, stavite 50 g. Sada ćemo pola ove mešavine dodati u žumanca i maslac i polako mutimo sve zajedno. Opet dodajemo malo i opet mutimo. Dodajemo preostalu mešavinu brašna i kakaa i mesimo testo. Ovako umešano testo ostalo je da podelimo, ali idemo prvo da operemo ruke. Testo smo podelili na 4 dela, imamo 2 manja od oko 200 g i imamo 2 veća dela od oko 300 g. Stavimo ih u kesu, malo ih ovako spljoštimo i nosimo 30 minuta u zamrzivač. U manju šerpu sipamo 400 ml mleka i nosimo na vatru da provri. Posebno mešamo 120 g kristal šećera, 4 žumanca i 40 g pudinga od vanile. Ukoliko nemate, možete 40 g skroba. Zalivamo sve sa 100 ml mleka i mešamo da nema grudvica. Prelivamo sve vrelim mlekom. A zatim vraćamo sve u šerpu u kojoj je bilo mleko. Šerpu zatim stavljamo na srednju vatru i kuvamo dok nam se ovaj puding od žumanaca ne zgusne. Kada nam se filo ovako zgusnuo, skidamo ga sa vatre. Stavljamo preko kesu ili foliju i ostavljamo da se hladi. U jednu manju šerpu stavljamo 1 kašiku šećera, 40 g pudinga od maline ili jagode koji nađete i 250 ml bilo kojeg crvenog soka. Sad sve to promešamo i nosimo na vatru. Ovako zgusnut puding skidamo sa vatre. 4 belanca mutimo uz dodavanje 4 kašike šećera. Ovdje sad dodajemo 1 kesicu od 40 g pudinga od maline ili jagode, 2 kašike mekog brašna i 5 g praška za pecivo. Sve to zajedno mutimo. I ova masa nam je gotova. Kakao testo vadimo iz zamrzivača i rendamo ga u pleh 40 x 30 cm. Nemojte uzeti veći pleh, možete uzeti manji i obložite ga papirom za pečenje. Zatim prste umočimo u brašno i utiskamo testo u pleh. Preko stavljamo ova belanca sa pudingom od maline. Namerno smo ovaj donji sloj ovako uradili da bi nam korica kasnije bila šarena. Sada ova belanca ravnomerno razvučemo. Ovaj tamni deo, kada se ispeče, bit će nam onako tvrđi i hrskaviji, a ovaj rozi deo bit će onako penast i mekan. Preko ćemo staviti malo višanja, malina, iseckanih jagoda, šta god želite.
Preko rendamo jedan manji deo kakao testa i nosimo sve da se peče na 170 stepeni. Dok ovo radimo, rerna nam se zagreva i taman kad mi ovo završimo i rerna će se zagrejati i nosimo koru da se peče. Nosimo koricu da se peče. Kora nam se ispekla, pekli smo je 30 minuta, vadimo iz pleha i ostavljamo da se ohladi. Sada mutimo preostala 4 belanca sa 4 kašike kristal šećera. Mekano umućenim belancima dodajemo 2 pudinga, 80 g od vanile i 5 g praška za pecivo. Opet sve zajedno umutimo malom brzinom. Sve još malo promešamo i ovaj deo nam je gotov. U isti pleh stavili smo papir za pečenje i sad rendamo opet ovaj veći deo. Što hladnije testo, to ćete ga lakše i narendati. Preko stavljamo belanca, pa i njih fino ravnomerno razvučemo. Po želji od gore stavljate suvo grožđe, može i ne mora. Umesto suvog grožđa možete da stavite orahe ili lešnike. Stavila sam 100 g suvog grožđa i sada rendam od gore ono manje deo testa. Nosimo i ovu koru da se peče. Ohlađen puding od vanile kratko ćemo umutiti mikserom. Dodat ćemo 50 g omekšalog maslaca i umutit ćemo sve zajedno. I prvi fil nam je gotov. Za drugi fil kratko ćemo umutiti i puding od maline. Pudingu ćemo dodati 75 g maslaca. I drugi fil nam je gotov. Kore stavimo jednu na drugu, ovako, i presecamo ih po sredini. Sledi filovanje kora. Stavili smo prvu polovinu roze kore i sada nanosimo pola žutog fila. Preko stavljamo pola žute kore. Na žutu koru nanosimo ceo rozi fil. Opet stavljamo žutu koru, ali naopako. Na žutu koru ide ostatak žutog krema. I na kraju naopako stavljamo rozu koru. Blago je samo pričvrstimo i ceo kolač nosimo u frižider da se stegne. Pošto izvadimo iz frižidera, radimo dekoraciju. Dekoraciju možete po svojoj želji. Ja sam ovde otopila 100 g bele čokolade sa jednom kašikom ulja. Posuću sa malo lešnika i suvog grožđa.